I to je višnja. Da. Baš fin. Ništa bez vas nema. Šta je sad ovo? Šta se kopa? Za priključak za vodu. Dobro, ja snimam ovo, ali snimim i vas. Radi se, srećan rad. I to je višnja, a? Koliko korana stavite između dva jasena? 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Šefe, kako? I odmah zalivanje? Nema. Koliko primio ovu vodu? Ima za sve? Ima za sve. Dobro. Ćao. Da je dečko kako je vredan. I to napuniš sve, a? Super. Idemo dalje. Lepo. Baš je lepo. I ovde se završava. To je to. Ulica Vuka Pantelića.